Gradonačelnik Zrenjanina Simosa Lapura posetio je naseljeno mesto Melenci, u kom se završava asfaltiranje Čapajeve ulice. Sa lepim vremenom krenuli su građevinski radovi u našem gradu, naseljenim mestima. Nakon Čente i Perleza, evo nas obilazimo i radovi u mesnoj zajednici Melenci, konkretno ulica Čapajeva, dakle, koja je kompletno asfaltirana, gde nikad nije postao asfalt. Vrednost investicije je 7,5 miliona dinara i pored toga što doprinosi bezbednosti saobraćaja, naravno poboljšava kvalitet života sugrađanima u Melencima. Ovde takođe razmatramo mogućnost u narednom periodu, tačnije u ovoj godini, dakle da iz Čapajeve ulice asfaltiramo još jedan krak prema pružnom prelazu, dakle u dužini od 350 metara, to će takođe bolje povezati ovaj deo Melenaca, dakle i obezbediti bolje funkcionisanje saobraćaja u samoj mesnoj zajednici. Moram da istaknem da se i u gradu vrše radovi, znači radovi na državnom putu, rehabilitacija ulice Nikole Pašića, ali takođe ulici Stevice Jovanovića, koja je, rekao bih, žila kucavica nas mesne zajednice Mala Amerika, dakle i ona se takođe rekonstruiše i naravno najavljujemo i nove radove kada su u pitanju i trotoari u našim ulicama, u našem gradu. Konkretno trenutno su u toku radovi na bulevaru Veljka Vlahovića kada su u pitanju trotoari i biciklističke staze, a uskoro kreću i radovi u naselju, u mesnoj zajednici Dositej Obradović, tačnije u naselju Lesnina. Mesna zajednica Melenci ima dobru saradnju sa lokalnom samoupravom i zajedno rade na rešavanju poteškoća i problema. Danas smo došli da vidimo kako su protekli radovi na asfaltiranju Čapajeve ulice. To je projekat koji smo čekali duži niz godina. S obzirom na situaciju i sve, uspeli smo da ga privedemo kraju. Meštani su veoma zadovoljni, mada u selu još uvijek postoje ulice koje nisu asfaltirane. Oni će u nekom doglednom periodu isto dobiti asfalt. Možda se trenutno ne vidi, ali ovde, pored ove centralne ulice, postoje još par malih uličica i ovde imamo preko 70 dece predškolskog i školskog uzrasta. Na sve naše zahteve gradska uprava brzo odgovori, nađemo uvek neki zajednički dogovor, tako da za sada je sve u redu. Ovde živim od malena, evo, meni je već 35 godina, tu sam u toj ulici i puno mi znači, drago mi je da tako nešto lepo urade za ovu ulicu. Da li će vam sad život biti olakšan možda? Hoće, drugačije. U ovom naseljenom mestu realizuju se i drugi projekti u saradnji sa gradom Zrenjaninom. Izgrađena je ograda na stadionu u ovom selu. Takođe, radi se projekat energetske sanacije osnovne škole vredan 12 miliona dinara, koji treba da se finansira putem konkursa.